Više od 50 mališana učestvovalo je u simultanki koju je organizovao šahovski klub Jose Raul Capablanca. Bio je ovo najbolji način da ovaj klub proslavi svoj peti rođendan. Prvi potez odigrala je ambasadorka Kube u Beogradu, Mercedes Martinez Valdez. Es uno de los deportes más conocidos y que más se juega en Cuba. Šah je jedan od najpopularnijih sportova koji se igra na Kubi. Imamo dosta šahovskih velemajstora, a neki od njih učestvuju i sada na međunarodnim šahovskim turnirima. Elo bastante alto. Algunos actualmente están participando en algunos campeonatos internacionales. Prisutnima se obratio i predsednik Sportskog saveza Srbije Aleksandar Šoštar. Ima veliko zadovoljstvo da vas pozdravim iz Sportskog saveza Srbije i naravno da sa velikim zadovoljstvom smo i prihvatili poziv da danas evo učestvujemo ovde u ovoj simultanci. Gospodin Velizar Đerić, potpredsednik Sportskog saveza Srbije i predsednik Asocijacije sport za sve i ja, jer na kraju krajeva kada je uvek sport u pitanju, Sportski savez je prisutan, tako je slučaj danas i ovde, a pogotovo još što je u sklopu proslave i prijateljskih odnosa 70 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Kube i Srbije, isto tako i u sklopu godišnjice vašeg kluba i čuvenog šahiste Jose Raula Capablanca. Simultanku je igralo 30 članova kluba Jose Raul Capablanca i 20 učenika iz obrenovačkih osnovnih škola koji su veoma talentovani. Deca su za ovih mojih 34 godine kao trenera šahovskog izuzetno talentovana. Ovde smo imali i prvake Jugoslavije i Srbije, a posebno sad ova generacija, od njih očekujemo dosta, pogotovo od ovih devojčica koje su već osvojile treće mesto u Srbiji u drugoj saveznoj ligi, a inače su sve osnovci, igrali su u seniorskoj konkurenciji. Obrenovačkim mališanima suprotstavili su se šahovski velikani kao što su FIDE majstor Vasa Blesić, Vreljanski Dragomir, Petrović Žarko, Petrić Marko i Zoran Mladenović. Ovaj veliki događaj za obrenovački šah podržala je i gradska opština Obrenovac. Šah je jedna divna misaona igra i mi u stvari uopšte i nismo svesni koliko se život reflektuje na tablu šaha, kao i koliko je šah sličan svim sportovima koje imamo u našem gradu Obrenovcu. Šah nas prosto uči da razmišljamo i da planiramo unapred i zaista čestitam šahovskom klubu Jose Raul Capablanca njihov rad i podržavamo ih maksimalno, jer ovo je jedan klub koji okuplja preko 30 dece u šahu i nadam se da će Obrenovac u budućnosti biti, kao što je grad sporta, biti i grad šaha. Predstavnici kubanske ambasade i šahovskog kluba razmenili su poklone i lepe reči i javno obećali da će saradnja biti nastavljena i u narednom periodu.